Smo u stvari od samog starta, od kako smo počeli, od kako smo ušli u priču sa kozmetikom, nekako se i pogodilo, ne pogodilo, nego prosto od Lavaneti nekako od samog starta. Tu mi smo u decembru počeli, odnosno uvezli, a mislim da smo u januaru već imali, tako da smo mi, ne mogu da kažem da smo imali nekih izazova jer od prvog dana smo u saradnji, tako da nismo imali priliku, odnosno nismo radili ništa ovako slično i nismo se bavili na ovaj način marketingom, tako da je nama to, eto, ušli smo u te vode zajedno. Krenuli smo u stvari od izrade sajta, to je ono što smo prvo tražili jer to nam je bilo neophodno i onda kroz priču sa Mladenom smo proširili, u stvari shvatili šta sve vi imate i prosto, opet kažem, nismo imali takav vid saradnje i onda nekako je bilo, pa ne znam, pogrešno bi bilo reći da smo mogli imati neke sumnje jer stvarno nam je to sve bio početak i baš nismo imali ni pozitivno ni negativno iskustvo, nego smo se prosto upustili u to. Mislim, sama činjenica da je marketing neophodan, to je ono što se čovek uveri tek kad uđe stvarno u tu priču. Ok, znamo mi da nam je marketing bio neophodan, ali koliko u stvari ima prosto potencijala, mogućnosti, pogotovo sad i vreme korone i sve i digitalni marketing jako puno. Ja lično nisam toliko bila upoznata sa samim marketingom, nisam imala iskreno predstavu koliko, ajde da kažem, pogodnosti i koliko pozitivnih stvari može doneti. Pa postali smo dosta poznati jer mi smo, ono što smo radili samo prvo su ti billboardi i autobusi i tu smo stvarno imali i city lightovi, stvarno smo imali jako pozitivne komentare i tu su nas u stvari, kao što eto sad neki iskaču iz frižidera, tako smo i mi bili na svakom ćošku, što su i prijatelji naši prepoznavali i viđali i bili smo primećeni na sve strane i to nam je ono što je naravno bilo i najbitnije, bio i cilj tog vida outdoor marketinga, to nam je onako baš puno doprinalo i značilo i mislim da je to onako baš bio pun pogodak. Da preporučili bismo svima koji imaju neki, ajde da kažem, vid biznisa.